Pravoslavni vernici, koji novu godinu slave po julijanskom kalendaru, dočekali su je u noći 13. na 14. januar. Tradicionalno u Kumanovu, u organizaciji Srpske zajednice i Demokratske partije Srba, organizovan je doček. Obeležavanje pravoslavne ili u našem narodu poznate kao Srpske nove godine je u Kumanovu i u Makedoniji jedan od najstarijih oblika obeležavanja nekog značajnog datuma. To je već prisutno ovde više od tri decenije. Tako da žao nam je što poslednjih tri godina nismo organizovali zbog opšte poznatih razloga, dakle korone. I od ove godine vraćamo našu tradiciju. Obeležavanje koje smo organizovali je privuklo veliku pažnju. Žao mi je što mnogo naših sunarodnika nije moglo da bude prisutno večeras ovde zbog ograničenog broja mesta, takvi su uslovi u sali. Međutim, ovo će biti jedna uspešna godina po meni. To je pre svega ono što želim da poželim našem narodu, uspešnu godinu zdravlja, sreće i blagostanja. A mislim da će i srpski narod u Makedoniji doživeti jednu svoju, kako da kažem, katarzu i jedno svoje novo nadahnuće time što će njegovi predstavnici biti vlast od izbora koji slede u maju. Posle pauze od nekoliko godina zarad korone i drugih okolnosti, srpska populacija u Makedoniji, tačnije u Kumanovu, sa nestrpljenjem i radošću je dočekala obeležavanje pravoslavne nove godine, opet u organizaciji Srpske zajednice regionalnog odbora Kumanova. Kao i ranije, znači, sam broj ljudi koji imamo dole pokazuje koliko je ta želja da budemo zajedno, posebno na ovaj dan obeležavanju naše stare nove godine ili pravoslavne. Što nas mnogo raduje, znači da, u organizaciji zajednice, pošto to je ono generalni program koji imamo u višegodišnjim planovima, znači stara nova godina je uvek planirana u tom programu i vrlo mi je drago što smo ove godine u ovako impozantnom broju i koliko znam od naših članova bilo je čak i problema. Ovaj kapacitet ne može da primi sve ono što je želeo da dođe večerac. Šta vi mislite, je li ovakva zainteresovanost zbog estradnog pevača Željka Šašića ili zbog toga što su ljudi bili željni, druženja, veselja, a nije ga bilo nekoliko godina unazad? Pa mislim da dobro, pevači uvek izazovu interes kod ljudi. Imali smo mnogo pevača koji su dolazili, ali nije to. To je nekako i godinama, mislim da u ovom momentu i samo to razvijanje nacionalne svesti koja nam dolazi iz matice i koja na neki način vi vidite da sada imamo, među nama je i izaslanik našeg predsednika, znači ta podrška pokazuje da Srbi više nisu sami, znači ljudi nekako više imaju slobode i više imaju želje da budu među svojima, pa i da čuju svoju reč na svom jeziku. Koja bi bila vaša poruka u novoj godini našim gledaocima i vaša želja zapravo? A šta može čoveku da bude želja u novoj godini? Da bude bira. Pre svega, gledate kakva je situacija uopšte u svetu, da napredujemo, da nam bude malo bolje nego što nam je do sada i naravno zdravlje pre svega svima i zajedništvo. Veliku podršku i poštovanje svojim prisustvom potvrdio je i savetnik predsjednika Srbije za regionalnu saradnju i stabilnost. Sa velikim zadovoljstvom u Kumanovu, sa velikim zadovoljstvom među prijateljima, među sunarodnicima, na poseban dan, na pravoslavnu srpsku novu godinu, u gradu prepunom naše, da kažem, zajedničke istorije, velikih bitaka i svega onoga što u budućnosti između dva naroda, između makedonskog naroda i srpskog naroda u budućim projektima predstoji, tako da nadam se da je večerašnje veče početak jednog i dobrog druženja, a i projekata koje očekujemo u budućnosti. Kakve nam poruke nosite od predsjednika Vučića? Pa poruke od predsjednika Vučića prije svega se vežu za mir, za stabilnost, za razvoj,
Znate da projekti koji dolaze iz Beograda, od projekta Otvorenog Balkana i svih drugih projekata koji su i građani Sjeverne Makedonije, a i Republike Srbije i svih iz regiona koji prolaze na ovim putevima, mogli da vide, idu u korist svakog građanina i svakog koji ima dobru volju, dobru želju da na ovim prostorima ekonomija, prosperitet, uz međusobno uvažavanje koji je vezan i za teritorijalni integritet, ali i za našu slobodarsku istoriju, za naše pismo, za naše običaje, za naše vjeru, uvijek istaknemo u prvi plan, ne zaboravljajući sve one komšije koji su oko nas danas, da ih pozovemo na naše proslave i na buduća lijepa druženja. Jeste li prvi put u Kumanovu? Pa moram reći da sam jednom bio davno u ovoj funkciji, da kažem, prvi put, ali već nekoliko puta u prošloj godini, nadam se u budući i u ovoj godini, sam bio u Sjevernoj Makedoniji na važnim događajima. Skoro smo otvorili, da kažem, jednu izložbu novog mučenika Jasenovački u Skoplju, Nacionalnom muzeju Makedonije, tako da velike stvari se dešavaju koje možda nemaju toliki publicitet, jer nažalost na ovim prostorima publicitet najviše dobijaju vijesti koji su negativni, tako da mi širimo, da kažem, povjerenje, širimo ljubav i širimo razvojnu priču koja treba da obezbedi perspektivu za život svih naroda na ovim prostorima. Prvenstveno, naravno, mi najviše želimo da naš narod na ovim prostorima opstane, ne zaboravi svoje običaje, ne zaboravi svoju bogatu, prebogatu i ponosnu istoriju, i tu smo uvijek da obilježimo važne događaje i datume na ovim prostorima. Shodno tome, kakva je vaša percepcija o položaju srpske zajednice ovdje u Makedoniji? Pa vi znate da je to vrlo kompleksno pitanje u proteklom vremenskom periodu. Moje skromno mišljenje je da ima postepeni pomak na bolje, dug je put to. Naravno, mi smo strpljivi i važno je da se rađa jedna nova nada, koja i našem narodu na prostoru Sjeverne Makedonije govori da će procesi koji su vezani i za kulturu sjećanja i sve ono što je u proteklom vremenskom periodu možda zbog nekih drugih politika i svega onog što je bilo zapostavljano ili gurano u stranu, da sada postoje sve bolji vjetrovi koji će na određen način nama svima dati i bolju i sigurnost, a i osjećaj ličnog, a i nacionalnog zadovoljstva. I sad, kojim smo povodom večeras ovde, koja bi bila vaša poruka, evo, i novogodišnja čestitka? Prije svega, Hristos se rodi svim hrišćanima, pravoslavcima, koji i večerašnju noć obilježavaju. Naravno, pošto je sutra mali Božić, da nam dragi Bog i sin njegov, Gospod Isus Hrist, da svima mira, sloge, zdravlja u porodici, a našim narodima, prije svega našem narodu, da jedan novi postrek za napredak, razvoj kako nacionalnog duha, tako i ekonomskog razvoja. Srbija ne smije da stane. Ne smije da stane i ići će samo naprijed bez dileme, tako da glavu gore Srbiji, čeka na svjetla budućnost, sa vjerom u Boga, naravno, i sve ono što nas čeka u budućnosti, da nikada ne zaboravimo našu slavnu istoriju, nikada ne zaboravimo naše običaje, i da shvatimo koliko smo posebni i kao narod, što smo ortodoksni, pravoslavni i što uz nas, zajedno sa nama, sa našom državom, sa našim narodom, stoji i Srpska pravoslavna crkva. Organizatori su se potrudili da muzika bude na nivou koji priliči veselju. Zahvaljujući Srpskoj zajednici u Makedoniji i njihovoj dugogodišnjoj tradiciji koja se održava ovde u Kumanovu, znači hvala za sve meni, mojim kolegama iz Orkestra Dinastija, želim svima srećnu srpsku pravoslavnu novu godinu, budite mi živi, zdravi i beričetni i svima sve najlepše želim, od srca. Šta ćemo čuti od vas večeras? Pa bit će tu veći deo repertoara, znači od patriotskih srpskih pesama do folka, do
a tu je naš gost Željko Šašić iz Srbije i tako bit će svega za svačiju dušu i za sve nas. Ogrijano suce. Mi nastupamo iz orkestra Dinastija iz Kumano, zajedno sa koleginicom Cecom. Mislim da će da bude baš ono. Hoćete pevati u duetu ili svako ima svoj deo, svoj vlog? Pevamo i dueti i svakom šta. Bude li tu starogradskih srpskih pesama? Da. A bude li zabavnih pesama? Može, bude sve, znaš ono, može. Koliko vi dajete značaj proslavljanju ove pravoslavne nove godine? Meni znači, pošto ja sam iz srpske porodice i meni ovo baš, kako se kaže, u srcu. I koja bi bila tvoja želja, tvoja poruka evo našim gledovacima u nove godini? Da budu prvi srećni i zdravi, voljeni i da neguju srpsku muziku, srpske pesme. Glavni zabavljač i ekskluzivac bio je pevač Željko Šašić. Po prvi put ovim povodom za pravoslavnu novu godinu ovde u Kumanovu zabavljate pripadnike srpske populacije. Jeste, da, posle toliko godina, da, nevjerovatno, prvi put. I zaista su sjajni neki trenuci. Svi su ljudi super raspoloženi i meni su dali nekako odmah vetar u leđa. Hvala na tome, zaista. Osim svojih pesama, izvodili ste još neke druge, bar u onom prvom bloku što smo mogli da čujemo. No dobro, to je uobičajeno, da. Šta će još biti?
Pa ne znam, vidim da vole da igraju puno, ali morat ćemo ovdje da ih ispuštamo, tako da, ma bit će šareno, kao i uvijek. Dugo niste nešto novo izbacili, imali neke najave za neku novu pesmu ili još živimo na slavu, gori more, tope se planina? Pa nije to samo gori more, ne, ima tu diskografije dosta, ali kako se zove, pripremam ja i nešto novo, to će izaći, ja mislim, ove godine, mislio sad ću stići pre ove nove godine, ali sam prebacio u sljedeću, tako da, ali nije mi to prvi put, tako da, radi se na tom isto. Od nekih tamo 90-ih kako je krenula vaša popularnost, nekako niste imidž promenili, kažete sve mi diraj, samo mi kosu ne diraj. Pa dobro, kosa se u nekim letnjem periodu malo i pusti, a ovako je obuzdavam. Tako mi je i praktičnije i šta znam. Pa da, to je zaštitni znak. Mislim, to je jednostavno, to sam ja. Razmišljao sam ja kako bi bilo da je drugačije, ali ne, to je samo me drži jedan sekund i onda se vratim onako, navikao sam već. Ako sam dobro informisana, negde u vojsci imali ste priliku da budete i voditelj na nekoj manifestaciji, znači dodirnuli ste malo ovu moju profesiju. Da. Kako vam se to učinilo? Je li vas to možda privuklo ili ne baš? Pa ja sam bio tako isto talentovan kao ti. I verovatno da shvatim kao kompliment. Shvati kao kompliment. Da mi je tako nešto bilo suđeno se bavim, verovatno bi se tu dobro snašao. Tako da, eto, radio sam i to, svašta sam nešto radio. Da, ne znam gde si to izvukla, ali bilo je i tih iskustava, tako da, ma lepo je to, lakše je voditeljima nego pevačima. Pa dobro, još sam izvukla da i Željko mnogo dobro kuva, što se verovatno po gurmanstvu i vidi po vama. Tako je, da. Pa naravno što se vežbalo u koroni, znaš, jer to je bukvalno bila jedina preokupacija. Da, volim i to da radim, volim sve da jedem, pazi, stvarno, jedna od asocijacija i na Makedoniju mi je da se ovdje dobro jede. Ovdje se zaista sjajno jede i samo tako nastavite. Sjajno se, sjajnih ima restorana, dobra je kuhinja. Duet sa Romanom Panić, sa Cecom, sa Draganom Mirković, imali možda neke najave za neki drugi duet? Ima još dueta, uvek ima nekih naznaka, nekih ideja, toga zaista uvek ima, a realizacija nikako se desi. Tako da, stvarno ne znam, ako to isto se desi da bude nešto dobro, ja bih bio srećan, zašto da ne? Maria, ora, la gente grida.
si takvu sreću bela, baba nek ti ide. Kako je Željku protekla 2023. godina, po čemu ćeš je pamtiti? Pa vidi, dobro je prošla, šta znam, ono... Dobro je prošla, a ovaj, žao mi je što brzo prolazi, znaš, ono, sve nešto brže i brže prolaze, lete, klize. Ovaj, ali kad sam, nemam pojma, to sam već nešto pričao na temu toga, 23. je bila dobra i šta znam, da je samo ono, da prođu svi ovi virusi, da ozdravimo skroz, ono... Da se očisti malo vazduh i tako dalje. Želje našim gledocima, pa i vaša lična u godini koja je pred nama. Pa ja vam želim dobro zdravlje i dobar vazduh ovaj. Eto to, ovaj. Šta će vam više? Ostalo će sve biti. I dobre pesme. I slušajte dobre pesme, da. Svestane i jutra vedra, srećno da je to subotina i ko zna šta nije. Veselo i razigrano, u ponoć se poželelo mnogo toga. Pa pre svega čestitam novu 2024. svim pravoslavnima, pre svega i našim Srbima ovde u Kumanovu i svuda u Makedoniji i u celom svetu. Znači, poželeo bih svima dobro zdravlje, radost i sreće, veselja i da bude bolja godina nego prošla. Pre svega poželeo bih nam mir, da nam se vrati Kosovo i da nam sve nepravde koje nam čine velike sile jednom za uvek sklone sa naših ramene, sa naših umornih leđa. Kako se provodite, kako vam se dopada ovo veselje večera? Veselje je prelepo. Baš je onako u srpskom duhu kako i treba da bude. Pa da smo zdravi i živi prvo. Ja sam prošle godine dobio snajku, ove godine očekam u unučadi. To želim svim pravoslavnom svetu. Živi zdravi svi, na mnogo godina. U novoj godini naravno prvo zdravlja svim Srbima i ostalima naravno. I da poželimo kamo sreće da imamo više malo ovakvih druženja u srpskim zemljama, u Severnoj Makedoniji, u Srbiji, da ne nabrajamo dalje, ali hvala Srbiji i Matici Srpskoj koja sve ovo organizuje i veoma je lepo. I treba po neki Srbi da se malo upravljaju po vama, braći Makedonci, po braći Kosovari. Znači, treba da se malo upravljaju da vide, jer verujem da će da me isećete, ali naši Srbi su azdisali, ne znaju kako žive Srbi u rasejanju i u drugim državama. A ovo ovde nemamo mi ni u Beogradu. A kamo sreće da imamo. Imamo li pravo da se nadamo boljim danima? Pa nadam se da imamo. Iskreno nadam se da imamo. Ja dolazim iz jednog malog mesta, iz Lebana, ali kod nas je sve otišlo u velikoj pozitivi. Mi smo mnogo dobili i naravno uvek treba još, tražimo još. Ali trebamo i mi sami kao ljudi da se malo potrudimo da to dobijemo. Ne možemo samo da očekujemo da nam neko da. Mora da tražimo i da se potrudimo za to što hoćemo. Tradicionalno svake godine, hvala Bogu, ovde je predivno. Organizacija je odlična, a kaže se u našem narodu, ide se tamo gde je lepo.
jer ako jednom odete, a nije lepo, više se ne vraćate, a mi se vraćamo svake godine. Tako da je predivno i organizacija, i ljudi, i osoblje koje nas služi, sve je divno. Šta bismo poželeli u novoj godini? Svima puno zdravlja, sreće, ljubavi, a sve ostalo će samo doći kad Bog podari ovo što sam već rekao. Kad napravite paralelu između proslava pravoslavnih novih godina kod vas i ovdje kod nas, kako vam to izgleda? A vidite, s obzirom da veliki broj građana iz moje opštine živi u Kumanovu i mi tradicionalno dolazimo ovde u Severnu Makedoniju, a proslavlja se i u Srbiji i svuda gde se slavi kalendar po kojoj mi slavimo novu godinu. Ali ovde je nekako sa posebnim dražem, zato što, kao što vidite, sve je na noge, veselo i, kao što sam i rekao, uvek se drago vratimo i uvek volimo da dođemo ovde. Mnogo zdravlja, mnogo smeha i mnogo mira. Ima li nade za bolje dane? Ima, biće, mora da bude. Građanima Severne Makedonije, bratskom narodu, sve najbolje, mnogo zdravlja, sreće, ljubavi, da širimo mir, slogu. Najpre zdravlje, a onda sve ostalo dođe nekako po sebi. Sreću, dobrotu i sve ono što nam je nedostajalo do sada. Vi ste došli iz Vranja, jeste prvi put na ovoj proslavi? Ne, uvek sam tu, unazad, ne znam, 7-8 godina. Znači da vam se dopada kad se vraćate? Naravno, naravno. Uvek rado dođemo. Uvek je lepa atmosfera, fini ljudi, spontano druženje. Ja im poželim ove godine mnogo mir, zdravlje, ljubav i sve najbolje. Pod novata godina, mnogo sreća na site Lunjevo Makedonija i okolijava, da ima mir, spokoj, razum među ljudjeto, ljudjeto da ga vide me nasmejani kako vas, da me vidam nasmejani, e tako da vidat site, koga ima nasmevkada, ja ima i ljubavda, ko ima ljubavda, ima i zdravljeto. Po svakom se nego. Nije smo prijatelji na srpski od narod, moje to poteklo je od Kumanova i sakam ljudje to okolo nas, pogotovo Srbite, zato što koga i da pogledate, pogledujete nagore, a nagore je Srbija. Ja sakam Srbija, imam mnogo prijatelji, imam soravotki i očekujem da soravotkata među Makedonije i Srbija bide ušte po dobro, zato što smo bratski narod, zato što pravoslavije to treba da proloži. Sve najbolje, zdravlje, sreća, bereket, mir, to je najbitno. A poželjet ćemo sve najbolje svima ljudima, neka budu živi, zdravi, veseli i sretni. Pa u nove godine sreću, ljubav, zdravlje, pare će doći same, valjda. Da bude mir u celom svetu, da bude veselje, da bude ljudi živi i zdravi, to je najbitnije, zdravije na prvo mesto. Jedan mudrac davno reče, slav se Srbi ovo veče, zbog radosti i zbog zdravlja i zbog večnog pravoslavlja. Kogod nije neka znade da za srpstvo ima nade. Srbija i njihovi prijatelji pokazali su još jednom da su željni dobre zabave i da to rade na najdostojanstveniji način. Pozitivni, nasmejani, gordo ispravljeni sa verom u bolje sutra.